Na kraju fudbalske sezone održan je prvi Metal Flex Cup 2021 za najmlađe fudbalere. Na novopazovačkom fudbalskom terenu tokom vikenda druži se 30 najmlađih ekipa iz regiona u okviru dva turnirska dana. Kako su prošle utakmice? Prvu smo pobedili, drugu, a treća izjednačena. I šta su to sad znači? Idete dalje? Da. Kakav očekuješ rezultat? Da ćemo da pobedimo. Kakav ste rezultat postigli? Vidim, imaš medalju. Da, grozan. Što? Sve smo izgubili. Ali ipak si srećan. Da. Danas su se takmičili dečaci 2013. godište, dok će sutra na Radničkom svoje umeće sa loptom pokazati fudbaleri godinu dana stariji. Konačno da možemo se okupimo, da se izigramo, morali smo samo da treniramo, nisu smeli ni roditelji, ni drugari da budu tu. Sad možemo svi da uživamo, da nas bude 100, 200, 300 i da nam niko ne pravi problem. Meni je samo cilj i drago mi je da svako dete izađe srećno i zadovoljno i sa treninga i sa utakmice. Rezultat nikad nije bio u prvom planu, bar tamo gde se mi nalazimo i moje kolege ovde. Organizator ovog turnira je fudbalski klub Radnički, dok je generalni pokrovitelj firma Metal Flex, a sve u saradnji sa organizatorom fudbalske Mini Maxi lige. Želimo da posvetimo veliki prostor našim najmlađim dečacima, želimo da im pokažemo svu draž sporta i pre svega fudbala. Želimo da što više dece dolazi da se bavi sportom. To je naš prevashodni cilj. Jednostavno, mislimo da na taj način ćemo odvojiti tu decu od ulice, da se bave sportom, da izađu na pravi put. U revijalnom delu kupa nastupili su najzanimljiviji i najmlađi sportisti, fudbaleri rođeni 2016. godine. Za sve dečake i po koju devojčicu obezbeđene su medalje i sportski pokloni, kao i pehari za najuspešnije ekipe. A zadovoljni organizatori za kraj avgusta najavljuju masovniji fudbalski turnir u Novoj Pazovi.